Domaćinstvo porodice Milićević iz sela Samajla u opštini Kraljevo zaista izgleda bajkovito. Dvorište sređeno pod konac, cveće se šareni, trava pokošena, objekti se gotovo sijaju, a čini se da ni jedan predmet nije van svog mesta. Takođe, čini se da kad bi slučajno svratili u ovo domaćinstvo, ne bi ni mogli naslutiti da se upravo u ovim objektima uzgajaju brojna grla krupne stoke. Nekoliko bala te parkirani traktori u zadnjem delu dvorišta mogli bi jedini da odaju da se ova porodica bavi uzgojem stoke, koja se uzgred rečeno nije gotovo ni čula sve vreme dok smo bili u poseti ovom gazdinstvu. Sve ovo naslućuje da porodici Milićević sve teče kao med i mleko, a u ovom slučaju to je i tekako istinita pretpostavka. Pa i dalje to proizvodnja sira i kajmaka, ali glavna je tu supruga, normalno, i da si. I za dvorište i za sve ostalo, tako reći, za tu proizvodnju. Tu su sinovi, pomažu i oni, a i mogu ti reći Čale i Keva, ajde, stariji su, ali pomažu i oni prilično. Sad ima oko 20-ak. Tako da ne bi više povećavali, jer naporno je, veliki je posao, ali mogu krivo kažem, vidiš i sam, nije loše što se tiče i para i cene, jer nema više proizvodjača sira i kajmaka. U suštini se ništa nije smenjalo. Standardno, samo što sam povećavao tu proizvodnju i počeo sam neke prodavnice da snabdevam sirom i kajmakom, tako da nije loše. Sva roba, uglavnom nema dovoljno opet. Iako sam povećao proizvodnju. Fascinantna je priča mesta Samajla. Naime, ovaj deo Kraljevačke opštine i starije generacije pamte kao jedan od najjačih što se tiče stočarstva. Ovde su bile brojne farme krcate stokom, a proizvodnja mleka je bila zaštitni znak. Naravno, danas je situacija drastično promenjena, stanovništvo odlazi, a retki istrajavaju u ovom poslu. Međutim, fenomen mesta Samajla nije u toj činjenici, već podatku koji govori da ih samo 150 metara deli od početka Čačanske opštine. A tih 150 metara im obezbeđuje da svoj proizvod mogu da označe kao Kraljevački kajmak, jedan od najvećih brendova naše zemlje. Kao takav, na tržištu ima izuzetnu tražnju. Pa izgleda da je ovaj kraj ovde poznat po tim kajmaku i sir. Mada je u Čačku poznati i čačanski sir. Tako da, znaš, ja koristim, prodajem u Čačku, a prodajem i sir i kajmak kraljevački, a ispada čačanski, pošto sam na granici. Tako da, saznam, nije loše. Bitno je da ide. Pa, zavisi, obično oko do 200 litara mleka dnevno, do 200, znači ispod toga zavisi se, znači. Ima tu, ja puštam te licijom to prirodno doje, ne dajem te kofe i to, tako da dobijam i kvalitetno tele, smatram, i to je od ranije ostalo, i sve se preradi, sve se proda i traži se, još više, ali to mislim ono, ajde, već bi morao neko da se zaposli da bi radio to. Subotom smo na pijacu i tu većinom se tu, mada i ove prodavnice. Bio sam više prodavnica, pa sam to nešto, nisu bili baš nešto na plaćanje, pa sam odustao. A imam već, boga mi, 20 godina u jednu prodavnicu koji su korektni. I sa plaćanjem i redom i bez ikakvih problema. Imamo i neko poverenje, ima i toga dosta, tako da znam da će da plate. Znam da će da i oni da ako treba da podignu cenu, jer ovo sad skakale su cene, siru i kajmaku. A dokaz da Čačani izuzetno cene kajmak i sir koji se proizvede u ovom domaćinstvu je i slika svake subote na tezgi Milićevića na pijaci u Čačku, gde se i ne pita kolika je cena i gde Jovanova majka prva zatvara svoju tezgu jer proda sve što je i donjela. Pa ništa, red. Red. Neki put čekaju, po 15 ljudi čekaju na red. Jer nema to. Ja mislim da za neku godinu neće imati niko, neko samo. Pa evo sad je trenutno cena 1000 dinara, te kamak, sir, 600. Mogu reći da sam zadovoljan, mada. Tradicija kraljevačkog kajmaka izuzetno je duga, a ukus čini nam se nikog ne ostavlja ravnodušnim. Kremast, idealno slan i punog ukusa. Te stoga nije ni čudno što je potražnja za ovim delikatesom iz godine u godinu sve veća. Pa ne znam, svi su kad probaju, oduševe se taj ukus, šta je, ne znam, da što pripadamo Kraljevu možda. Ali, pa stara proizvodnja sira i kajmaka. Na šporetu, prepostavljam da je to.
i jedna ista, mislim, kvalitet i stari principi održavamo na taj način. Vikali su mi da pova da malo savremenim dam za neke kazane, ne znam, znaš, za ovo. Za proizvodnje sira kajmaka, ali ja sam hteo, pa sam posle odustao i smatram da će promeni ukus sira kajmak i zato sam odustao. Smatram, nisam siguran, ali ja sam probao ovi drugi što prave sir i kajmak kao veće proizvodnje, kao mini ove mlekare, ali nosio sam njihovu robu u prodavnicu, ona nije htio da čuje da tu robu da ubaci u prodavnicu, jako mi je bilo potrebno, dok moj i dalje stoji sir i kajmak. Znači, možda se pojavi ko hoće, on je i dalje aktualan. Prvo taže i ovo sir i kajmak, to je. Ima mnogo do umeća majstora, u ovom slučaju Jovanove žene, to je neupitno. Ali kvalitet sirovine takođe je značajna stavka u celom procesu proizvodnje. A obezbediti kvalitetnu sirovinu znači i obezbediti kvalitetnu ishranu svojim grlima, a to je posao našeg domaćina. Pa da, ja gledam što više prirodno, da ne bude mnogo koncentrata, mnogo silaže. Više sam za detaljne sen, obično nema veze, samo smatram da je to drugačije. Ne da idem na količinu kao što idu na količinu mleka, što veću, da idem prosečno do 20 litara, ako imaju, to je super, na ovoj hrani. Pošto kod nas ne može baš te deteline, ne. Ali šta znam. Ja sam, da, što kaže, zadovoljan i sa poljoprivredom i sa državom, jer daju nešto, ne mogu krivo kažem. Možda kasne, ali daju. To nam mnogo znači, pomaže nam. Ipak, ove sezone izgleda da će biti ozbiljnih poteškoća za obezbeđivanje kvalitetne ishrane. Baš, što kažu, gadna godina, kako kažemo, iz suše nešto, iz kiše, vode, ništa. Ne. E sad, problem je sad ove te livade, pa problem je sa kukuruzom, sve je u nekoj fazi, stoji, ćuti, trave, već su trebala se pokose, ali tek smo sad počeli ovih dana. To je problem, ali valjda ćemo postići. Ja sijem oko 5-6 hektara kukuruza, 2-3 hektara pšenice i boga me livade, sad nisam pošteno ti kažem ni računao, ali preko 15 hektara livade. Livade, ne deteline. To kosimo i trebalo bi da ima dosta ako rodi normalno. Sad to pitanje kako će da rodi. Ali, šta znam. Za sad, za prošlu godinu, evo, ostala je malo sena. Vidio se tamo, snimio si bale. A svake godine sam dokupljivao po 500 bala, to je malo. Opet, sve zavisi od cene, to je malo... Neki godine zna da bude skupo, pa... E, onda si... Nisi ni na nuli, onda malo minus. Zato se trudim da obezbedim te hrane, bar tog sena i silaže da ima dovoljno. Kakav će biti kraj sezone još uvek se ne zna. Nada postoji da će topli talas koji je konačno došao i u našu zemlju pomoći poljoprivrednicima, koji konačno mogu da uđu u njive i odrade košenje deteline i livada, ali takođe je potrebno da kukuruz iskoristi ovaj period i počne da napreduje. Bilo kako bilo, protiv prirode se ne može, jasno je to ovom proizvođaču. Međutim, obezbediti kvalitetnu infrastrukturu u selu Samajla, mestu koje se nalazi na pola puta od dva velika grada, ovom domaćinu čini se da je u rukama isključivo nadležnih u gradu Kraljevu. Treba neka komadina ubediti da ostane, ali veoma je teško. Ja ne ubeđujem moje, imam dva sina, ne ubeđujem da ostanu, pokušavam, voleo bi normalno da ostanu, ali deca traže asfalt, pominjao sam ti. Da imaju asfalt do kuće, toga nema. Sad možda snimiš, vidjet ćeš put kakvi je bio. Ova kiša pogotovo sad odnela je. Neće da idu, obično će asfaltom do kuće. To što je logično. Pa ovaj glavni put što prolazi pred nas, to je 20 nešto kuća, kilometar asfalta, ka našoj kući ne znam koliko ima, možda je 200-300 metara. Nije to nešto mnogo. Ako bude nešto država htjela da pomogne ti kilometar, ovi 200-300 metara, čuo sam da država, u stvari opština, ne znam, ili država daju dinar na dinar, pa bi se skupio možda novac. A koliko je značajno to malo parče puta, jasno se videlo pre desetak dana, kada su padavine gotovo paralisale ovo selo. Odnela je ceo put, celokupan put, taj kilometar na
svakoj krivini nosila, nije mogla da se prođe. Tako smo se malo organizovali, te smo taj šode vadili iz kanala, vraćali po putu, nešto smo i doteravali neki otpad, neke kocke, tako da smo poravnjali, inače ne bi mogli ni vi da dođete do nas, kako je bilo. I ni mi na pijaci. Asfalt bi značajno doprineo da ovaj deo Kraljevačke opštine ponovo živi. Danas već, kako smo čuli, pojedinci se vraćaju u ovo mesto, a čini se gospodinu Milićeviću da bi taj trend bio i izraženiji ukoliko bi se obezbedio taj kilometar asfalta. Uostalom, čini se da je ovaj proizvođač i najbolji primjer da je opstanak na selu uz ogroman rad i tekako moguć, a svojom proizvodnjom je dokaz da u preradi leži rešenje za nagomilane probleme koje su zahvatile sektor mlečnog govedarstva u Srbiji.